Dobar dan i dobrodošli na drugi program u okviru Dana ruske kulture. Danas ćemo imati jedno zanimljivo predavanje pod naslovom Praktična primjena u prevođenju ruske literature i iskustvu prevođenja ruskih pesnika. O tome će nam govoriti gospodin Vladimir Jagličić, gospodin Ljudenko Bjelanović, a imat ćemo i zadovoljstvo da nam i na ruskom i na srpskom nešto odrecituju Dijana Ivanova i Rina Rid. Gospodine Vladimire, izvolite. Prevođenje ruske poezije za mene je neka vrsta čuda, zato što se na studijima posle gimnazije, jer moje obrazovanje je ruskog i gimnazijskog, nisam studirao, nikada nisam bavio prevođenjem ruskog jezika. Pisao sam stihove, ali nisam prevodio. I kad sam došao iz vojske, shvatio sam knjižaru koji je bilo u centru grada, gde je bilo jedno ćošak koje je primalo neke ruske časopise. I sa iznenađenjem sam uzeo jedan od tih ruskih časopisa i shvatio da ja sve razumem. To se što čitam i da su mi stihovi koje sam počitao prosto jasni. Nisam se bavio prevođenjem zato što nisam imao neku vrstu podrške od svog profesora koji mi je, slobodno mogu da kažem, neću reći ogadio ruski jezik, ali bilo je teško izdržati s njim. Imao sam trojku u gimnaziji iz ruskog, iako sam bio ubedljivo najbolji u gimnaziji, pisao sastavi cijeloj školi. Ali nikad nisam mogao dobio veći odnosno trojke, jer sam smetao profesora, nosio dugu kosu, nisam nosio uniformu, stalno mi je govorio sam manjkav, da sam neuredan, u stvari imao je neki sindrom Makarenka i nisam odgovarao. I onda nisam se ni interesovao. Ali kad sam vidio da mogu da to pročitam, uzeo sam taj ruski časopis, Novi mir, petak, govorim o 88. 9. godini. I u ponedeljak već sam imao 30-ak prevedenih pesama Varlama Šalamuna. Bora Horvat je svratio iz jedne šetnje u šumaricama kod mene, pogledao je moj rukopis i pitao šta ti je ovo, kažem to su neki stihovi. On je to uzeo da pročita i kaže, ovo ti nije loše. Kažem, možda nije loše, ali nije moje, nije moje, mislim. A ko ti je, šta je to? Kažem, to je Varlam Šalamun. Da pogledam i uzeo je odno kući. I sutradan je zvao telefonom iza Braševića, pošto on imao svoj telefon. To je bilo kao bez mobilnih telefona. I prvo što me pitao, kaže, ko ti je pomogao da uradiš? I ja sam rekao, šaleći se, Gospod Bog. On nije verovao, a ni ja baš ne verujem sasvim, ali u svakom šali ima pomalo istine. I on je zapravo odmah uzeo te pesme i objavio ih u književnom klubu. One nisu privukle veliku pažnju zato što je Šalamov ovde smatran za velikog proznog pisca. Dok su poezija nije bila interesanta, mada su oni grešili, tako je bilo shvatanje, tako je bila recepcija. Međutim, nije tako bilo sa drugim mojim, da kažem, projektom. To je bio Nikolaj Gumiljov, veliki ruski pesnik koga su streljali kao carskog oficira 1921. godine. I tu dolazimo do problema recepcije ruske književnosti u nas. Ona je dakle bila prosovjetska. To znači, antologije koje su izlazile bile su veoma siromašne, oskudne i prosto su gutale određene pesnike kao da nikada nisu postojale. Da se odmah razumemo, ja ne mislim da je ovaj režim bolji od onog, zato što svaki režim, svaka vlast ima svoje mračne tajne. I to je ne samo kad je u pitanju politika, počnite od svoje kuće, ćete vidjeti, da ne idemo dalje. Znači, to je tako mora da bude, to ne. Nije to da je ovaj režim bolji od onog, ali ako je, da li je tako ili nije, prvo treba da se proceni, a drugo ne možeš ti da sad gutaš pisce koji su postali kao da nisu, da se praviš kao da nisu. Čitav jedan svet bio je zatisnut i potisnut, nije postojao, pogotovo u našoj kulturi. Od Gumiljova si mogao da znaš dve, tri pesme u prevodu Aleksandra Petrova, a antologija Milice Nikolić uopšte ga nije konstatovala, ni njega, ni Bajmonta, ni Kuzmina, nikog od tih velikih pesnika carske Rusije. To je bila jedna falsifikovana književna istorija koju smo mi bili primrženi da
da prihvatimo. Zato je knjiga Nikolaja Gumiljova bila nevjerovatno iznenađenje. I ja sam kasnije prevodio Nikolaja Gumiljova na drugčiji način. U toj knjizi možda ima nekih grešaka koje danas ne bih ponovio, ali nema nikakve sumnje da sam napravio nešto što do tad nije postojalo u našoj kulturi, što je pokazano na materijalni način time da je ona odmah dobila iz mesta našu najveću književnu prevodačku nagradu Milošina Đurić, što je takođe bilo iznenađenje. Nema ko toj knjizi nije pisao. Niko nije verovao da postoji takav pesnik koji kod nas stoji, ne znam. Nemojte me pitati kako sam došao u te knjige, to su te posebne priče, njima sad neću da pričam, to nije bilo vreme interneta. Da dođeš do knjige koja je nepopularna, odnosno moraš da odeš na milion raznih adresa pa da ti pošalju, ne znam, iz Hanske, iz Engleske, pa ako se smiluju. To je bilo gotovo nemoguće misije, ali ja sam nekako uspeo. Posle toga sve je bilo lakše, mada su otpori, naravno, dolazili pre svega sa ideološke strane. Bilo je ljudi koji su smatrali to među vodećima našim, na primjer, istaknuti prevodici, iako ja ga volim, volao sam ga, pokojni profesor Simirac, on je istaknuti prevodac poezije, ali on je simpatizer tih komunista i nije volao nikako te, kako da kažem, pisce druge strane. Ovde u Kragujevačkoj biblioteci, to moram da kažem, postojao je jedan poseban segment odsek biblioteke za koji se ovde malo zna, mislim se do danas ne zna toliko. Ja mislim da ga niko nije dirao do 70 godina od nastanka. A to je jedan odsek ruske literature koju su ostavili Belogardejci, koji su ovdje bili. I niko u stvari, oni su te knjige skućili, one postoje, a niko ih ne dira, razumete, to vreme komunističko, to je negde stavio na drugi, treći sprat. I niko ih ne vidio. I ja sa svojim prijateljima, Jovicom Jankovićem i još nekim Lazom Radulovićem, Slavicom Vičkovićem, uspio sam da dođem u stvari do tih knjiga, tako što su bibliotekarke prosto odustale od sprečavanja. Više puta sam čuo iza leđa i to je bila njihova sjajna podrška. Pusti tu budalu, znaš, nemoj s njim se svađaš. I tako, to me pratilo tako dugi niz godina. Ali bila je jedna među njima koja nije bila nekog, kako da kažem, nekog intelektualnog kapaciteta, ali bila dobra duša, mislim. I ona je krišom nas pustala da bi pogledala te zabranjene dotiđe knjige i mi smo tamo pronašli pesme Konstantina Bajmenta, čak neke koji su objavljene u Beogradu, koji su u Rusiji, Belogradeci, objavljene knjige ovde, Gumiljova, Georgija Ivanova i tako dalje. Nama se otvorio čitav jedan novi svet. Pored toga, postojalo je jedno odeljenje ruske knjige koje je bilo izloženo u galeriji, gde su stavljeni podobni ruski sovjetski pisci i među njima jedan broj ruskih knjiga iz 19. veka. Oni su mislili da su te knjige bezopasne. Gospode, koliko su grešili. Koliko su samo grešili. Ja sam, Jovica, smo napravili knjigu antologiju ruskog pesmišta 18. i 19. veka, koja je izašla u zlatnoj ediciji srpske knjižne zadruge. Jovica je povukao svoje prevode, je posumnio svoje autorstvo, to nije bila njegova stvar. Mada smo zajedno radili tu knjigu, tako da je izašla pod mojim imenom. I, kako da kažem, ona je takođe potvrdila uspeh koji sam postigao sa Gumiljovom i prosto posle toga već nije bilo mnogo onih koji nisu znali čime se bavim ili koji nisu znali neki moj prevod i tako da. Doživio sam takve stvari da mi, recimo, šta je znam, Bora Radović koji se imao običaj da se javio na mesečnom telefonu, pokojni kaže, znate, ja ne mogu da spavam bez vašeg boka pod jastukom. To je mu se dopao plakao prevod. Drugi jedan naš veliki pesnik govorio da tek sada znamo zašto je Blok veliki pesnik. Jer izašao je moj prevod Aleksandra Bloka u Zadruginoj. Interesantno i samo Kragovici dalje su se zove, kako da kažem, neke nepovoljne vesti. Dobro sećam teksta iz Politike Ekspres, gde kragujevački pisci na veliko i naširako raspravljaju na anketu novinara kako se to dogodilo da pored tolike ruske katedre u Beogradu i tako dalje, neke divljacije od Kragovica prevode
prevode ruske pisce. I među njima je čak dvije Borohora. Ja kažem, Boro, pa šta to, šta je to? Kaže, ne, ja sam rekao da ruska katedra, eto, ne radi ništa, oni treba da im plate za to, a radi te ovi. Pa kaže, ne piše to u tekstu. A jedan drugi učesnik te ankete je mu govorio kako me popularisao. I to je kod nas ta vrsta popularisanja, kod prilike, kad neko ne uspe da te ubije, recimo, 20-30 godina ti odgleda da smo bili veliki prijatelji, da smo se popularisali i tako da je. To je neka vrsta možda krgojevačko-opulinskog prijateljstva, ne znam. Uglavnom, ovde je bilo uvek nekih otpora. A i u zemlji nije bilo tako. Bilo je naravno nekih podmetanja, pometnji, šta je znam, usrežica da se kaže do kraja kako je zaista stoje stvari, ali ne mogu da se žalim, ti prevodi su prošli, oni su sve što rekao Brana Petrović primili su se i od tada, kako da kažem, prevodim regularno, evo sve do danas. Na primjedbu da ja nisam studirao te jezike i ovaj kažem isto, da i da ne znam engleski i francuski, gde sam također radio. Ja uvijek kažem isto da ja ne znam ni srpski najbolje, ali se trudim u svakoj frazi, za svaki zarez, za svaku. I to je bilo, kako da kažem, najvažnije u tim prevodima prvim koji se pojavili. Znači, da su oni pokazivali jednu vrstu neporacivosti, kao i uopšte moji stihovi. Znači, svako ko čita moje stihove i moje prevode, on odmah ostaje utisku da to mora da bude tako ili nema, ne, drugo, to uopće ne može. To vam je kao kad jednom Radovan Mihajlović Točak govori o svojoj muzici. On kaže, ne može da prođe nota da ja nisam. I mnogi to ne razumeju, znate, kad slušaju Hendrixa i njega, pa misle da gitare škripe, ne škripe ta zvuk. Pa tako mora da bude na to mesto. Tako i u mojim prevodima i u stihovima, tako da oni kod mnogih ljudi koji imaju nešto protiv ovako, onako, izazivaju otpor. Ali ja tu ne mogu ništa, to je prosto tako. Znači, da završit ću ovaj deo svoj debate time da kažem da sam ja, znači, prevodio iz nekoliko razloga. Prvi je da suočim svoju kulturu sa velikim svjetskim piscima, da vidimo da li naš jezik može to da izdrži. A drugo je, moram da kažem, jedan i sebičan razlog, to je da vidim da li mogu ono što ja radim da podnese prisustvo istinske neke veličine. To su teška pitanja i ja nemam odgovore, izuzev što mogu da kažem ono što mi jedan put Bora Horvat rekao kad sam bio nešto negodovo protiv stanja naše kulture. On je rekao, slušaj, Jagičiću, genijalnost ne može tražiti od drugih, to ti izvoli pa traži od sebe. Kad kažem reč genijalnost, ja uopšte ne govorim u tom smislu koji je možda vi razumijete, ja govorim o usavršenju. Znači moraš da budeš što bolji, najbolji, najbolji mogući. Moraš da budeš istinski dobar. Istinski si dobar ako tvoje pesme mogu da stoje uz pesmenicu, Tajeve, Pastrnaka i tako. Ako ne mogu, šta se onda bakćeš tim, pusti drugi ljudi da to radi. Tako da smatram da je moje delovanje doprinulo izvesnoj promeni pogleda na rusku književnu kulturu, jer nemojte zaboraviti, pre Drugog svjetskog rata mi smo imali izvesni kontinuitet. Dobili smo sabrana dela Čehova, Dostojevskog i Tolstoja. A posle Drugog svjetskog rata imali smo samo sovjetsku literaturu, eventualno sa retkim podima Bulgakova, Leonova, znači onoga, onih pisca koji bi vlast popustila, ali najveći deo bio nepoznat. Mislim da posle našeg delovanja ovde, čak ako hoćete Krgojevačko ili Gornju Savonačko, svejedno, meni je svejedno, mislim da se to promenilo. I u tome vidim izvesnu svoju ulogu.